Thank you.
Jer se ja pare, jer se ja idem, šta nije roštenje? Pepe prase, šest sati. Jer sam u vaš sam ulicu stigao na kupatilu. Iseko vam prasa i odišao na neke modele. Ustoj s kjelotama sad prolazi. Jer ćete da pustite, cijel dan sam se peko, niko nije to da pustite se kusira. Ajde bre. Vidim ne. Živi ti, ti više. Otvoriti zavici od radnika fabrike. Svi se sve radnicima fabrike. Svi se sve radnicima fabrike. Svi poželjaju radnike fabrike. Prvi vičak koji sad kaže pa gledu kološki nije u peri sudave. Ja sam radila radila što nije se gledu sudave. Evo šta, Miki kaže nije ispunjena norma. Ja sam, ali nije dobijete pare za fabriku da mi se nađe. Ja ne dobijem. Prodavite, znači nije dobijena. Kad se tiče fabrike, svaka što je Filipu, Zorani, i još koje tvoje ljudi. Nemojte isto u fabriku, se kucite na fabriku. Ako vi da ste manjubili, da potište, ti si radio, ima tebe ne govori. Odjete i spavate, kao boli me kuda. Vi ste zajebali fabriku, zajebali ste nas. Neka se Milane, spavo je, pavanje, mora, Ana, vi su htjeli da radi. Kube, dobro, mamu vam jebe, bre, cigarsku, ono zlu, bre. Smiri se, smiri se. Plaćat će da jedem svaki dan. Problem je kad dođe hrana, vi pojedete odmah 5 jaja. Što ti 5 jaja ne razpojedete više? Ne kažem ti, većina i onda zašto nema? Meni je ostalo pola kilograma brašna i imam tebe da ispečem kolačiće večera. Imam sutra da jedem, ali to jedem pomalo. Ali jedem pomalo, verujem. Ljudi, ovo je pustaj koji bio kriminal. Slušaj, mi ću u gudicu, bre. Ja bi pojela celo brašno, ali jedem pomalo. Mogla bi ja da biraš. Ne, alo, ja sam više gladna nego dita. Ja sam više gladna nego dita. Ne, ne, ja ti govorim. Ne, Dorana, ja ti govorim za ono normalno. Ajde sam za to kradeno i za ove snisak, zato to se ne važi. Jer niste vi krivi. Ovo što se juče desilo, uopšte ne... Ne, ljudi, govorim da vi niste krivi. Ne, donesam pitanja, ako možu. I može vas samo, nemojte šiti kurata. Ja sam nesam. Samo jedno pitanje na pustanje, zavisno od govorine. Na okradene pare. To je okej. Kako me? Filipe, Filipe. Zove koji su dobili hrane. Ne vredi. Ne vredi. Ko je dobio? Ega. Dejte se da meni se jede. Pažite da učutite. Samo da vas pitam. Nena, samo da vas pitam kratko. Samo da vas pitam kratko. Čekaj. Da mi se odgovori na pitanje. Kako možete toliko da se svađate ako ste gladni? Kako? Odakle? Ajde, normalno. Odakle mi snaga tolika? Ako si gladan. Petkovog dana, dragi se, molim. Pa nije isto. Što se tiče petkovog dana, znači priča. Znači, to je najveći praznik. Znači, to je nešto što je za mene svetinja, jer sam ja juče provela bez hrane. Samo mi je krivo zato što je to Božić, što sam ja jučerašnji dan. Imali smo mi ovde krizi, nije prvi put da gladujemo na kraju nedelje, to se stalno dešava. Ali ljudi moji, Božić, eto, meni je to samo, ja sam zbog toga tako... Tako malo, eto, ja bi, što kaže, ne znam ko... Što kaže Minja, što kaže Vojke, brate, draže mi je bilo da su nam juče organizovali nešto nego da su nam novu godinu napravili. Nešto ne pitaš, evo ja sam gladan, hoće li kogu da jedem? Problem je što ne znači da ono... Šta je sad? Kogu, još ti rukama, daj mi rukama. Daj mi rukama ću da jedem. A šta da se skuva, nemoj zabavaš. Ja bi se ja tu nijem u čemu da je jedem, ali nijem u čemu da je jedem. Jer sve prljava nema da držem. I to je to. Evo, ja sam gledan, tražim javno da mi neko da da jede. Ja sam gledan, pitan da vidiš mi neko. Oni su ispunjene obaveze, svaki jednu su obaveze ispunjene na kraj, gotovo. I ovdje možda da povrlo, ko ćemo, da li su buđe dođenja prijatno, kraj. Obiljeno je to kraj, sada to je još tako. Milan traži reći posle Filipa. Može, svaca. Ljudi, sad ovo kaži, daj da će zderete na mene. Ja čutim, ljudi skaču. Da je Miki urečeno kako su nahranili životinje, tako će oni dobiti da je. Ne, nego je Miki rekao to da nije u redu,
da kupite jaja ovde svaki dan, da niko sem Bore, njega i Nikole ne planira da ode u štalu. Ne, tako je, da ćemo do danas kako su... Ja ne mogu, ali Adriana, sam ja tajni agent, pa da noću gledam ko ide po jaja. Zabole me kurac, bre, boli me kurac, ne pocrkaju životinje, to je vaš obraz. Ja koji nemam veze sa životinjama, ni tumem to, idem smiknjem svaki dan. Boli me kurac! Pa ja sam išao danas u štalu kad niko nije hteo da ide. Pa dobro onda. Pa gde su ti 15 ljudi koji su uzeli pare šatru idu u štalu? Gde su? Gde su? Pa ti, pa to su tvoji prijatelji. Ti su moji prijatelji, ti su rekli ja sam išao u štalu da sam dao pare. Ja ne vodim evidenciju koji neko ne ide. Od sutra da prestane moj mandat, Viki i Bora daju otkaz u štali i Nikola. Ja više neću tići. Šta ćete sa životinjama vidjeti? Namišu robota, šta bo da robot radi? Robo kapo. Pa ja se govorio prvo gde, ja kažem javno, boli me kuda za životinje, kažite javno, a nemoj to da glumite neku prigodanicu. Ja, mene boli kura čoveče, boli me kura za fabrike, za sve boli kura. Ja nemam šta